Dobro večer, evo sledeći video. Nebitno je koliko je sati, koji je datum, 9 je. Želim da vam prikažem, da probam, da vam pojednostavim, to je svima onima koji ne razumiju i ne shvataju naš sistem. Želim da pokušam da vam pojednostavim i da vam dočaram koje vam se mogućnosti, koje već mogućnosti imate, a koje se tek pružaju i koje će tek doći. Na ime kompanija Inface Invest Group kao holding ima u sastavu, u svom delu, imaju kompaniju SF-T21, kompanija SF2U. Pored SF2U-a dolazi samo ČUVAM, zagolicati malo maštu, i SF2Me, znači, ali to je sastavni deo SF2U-a. To je jedna društvena mreža, ali taj SF2Me vidjet ćete šta radi, čemu služi, to je tek iznenađenje za sve. Web shop, SFTP kao procesor za plaćanje, znači normalno kriptovaluta naša koja je centralizovana i kontrolisana, Inface Invest, IT sektor i Univerzitas. Sada da krenemo znači od prvog i najbitnijeg i osnovnog, a to je SF-T21. Šta je SF-T21? SF-T21 je back office ili vaša kancelarija iz koje ćete upravljati sa svim ostalim, dobijati zaradu, pratiti svoje poslovanje i tako dalje. U SF-T21 se sformiraju članovi kao što su PA, PABA, BAWS, HPA, HBA i tako dalje i formiraju se sistemske pozicije. Sad, imate i dve vrste sistemskih pozicija. Jedna vrsta je sistemskih pozicija koje nastaju kao proizvod napuštanja sistema od članova zbog neispunjavanja određenih uslova, a druga sistemska pozicija nastaje kao proizvod iz automatskog novčanika. Sad šta sam ja, to je taj monstrum koji ceo sistem održava. Znači, mi kao osobe uopšte u perspektivi nećemo bitni u našem sistemu. Dovoljno je, ja to svima pričam, na planeti Zemlji u ovom trenutku postoji 200 država. U svakoj državi je dovoljno da imamo samo po 10 članova koji će znati da rade, da prezentuju celu priču i da se bave našom kompanijom i to je nama sasvim dovoljno. A to vam je za celu planetu 2000 ljudi. Sada da shvatite zašto je to tako. Pa gledajte, mi smo krenuli sa Balkana da formiramo jednu masu ljudi koja će danas sutra baviti se prezentovanjem proizvoda iz web shopa, raditi na društvenoj mreži, od pasivnog rada zarađivati novac kada budu dozvoljene opcije za zarađivanje novca. Imate pored svega, za razliku od drugih socijalnih mreža, ne želim da pričam o tim detaljima, zato što znate šta nam je se desilo 2019. godine, da smo pokradeni sa nekim idejama, ali nebitno je, ja ne želim da pričam o tim detaljima, zašto vi sada koristite SF2U, staru aplikaciju. Nova je pri završetku i bit će uređena SF2Me i onda će biti pušteno sa novim dizajnom i sa svim mogućim opcijama o kojima smo pričali. Od tog trenutka ćete videti vrednost naše društvene mreže u odnosu na sve druge. Vidite da se svi zdušno bore sada da naprave neke sisteme i tako dalje, pa ću vam navesti samo kao primjer. Ja ne volim da pominjem te druge kompanije, me ne interesuju, ali ajde samo da vas vratim unazad. Šta je pričano po pitanju zaštite podataka, kako su se zdušno borili svi da treba da se štite podaci, kako svi ulažu ogromne novce u zaštitu podataka i tako dalje, a Zoran je uvek pričao da jedina kompanija koja časno, pošteno i korektno se bavi zaštitom podataka je kompanija Inface Invest Group. Za razliku od svih ostalih koji pričaju priče, a u stvari u pozadini zloupotrebljavaju celu priču, pa evo između ostalog, svi ste videli na internetu da je Meta ili ti vlasnik Facebooka izbacio saopštenje kako će najverovatnije uskratiti građane Evrope za korištenje Facebooka i Instagrama. Zbog čega? Koji je osnovni razlog? Zato što mu je Evropska unija zabranila korištenje podataka. A taj isti gospodin samo pre godinu dana je pred Kongresom u Sjedinjenim Američkim Državama
rekao da je se slučajno desio odliv podataka, da se on izvinjava, kako oni ogromne novce uložu u tu priču i tako dalje, bla, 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 a sada kada mu Evropska unija doskočila i zabranila, znači, korištenje podataka, šta se dešava? On gasi svoje poslovanje u Evropi. Zbog čega? Zato što mu je jedini profit u korištenju, prodaji i trgovini vašim podacima. O tome se radi, o tome je Zoran pričao. Mi imamo pakete, mi ćemo imati pravi i regularan advertising, svako će moći da postavi svoju reklamu, ali korisnicima neće ih opterećivati ta ista reklama, zato što neko se bavi, navodim primjer, prodajom ovih upaljača, a vi ste prethodno išli tamo na neke sajtove, gledali ste upaljače i mi sad imamo tu informaciju i mi ćemo taj oglas kanalisati ka vama. I vas opterećivati sa tim, slati vam mailove po tom pitanju i tako dalje. Ne. Mi to nikada nismo radili, niti ćemo raditi i sada mi dobijamo i potvrdu, to jest ja dobijam potvrdu za ono što sam pričao, da su to gnusne laži o kojima oni pričaju, a da prava istina je da koriste i da trguju s podacima i sada dolazimo do potvrde zašto bi neko ugasio onda poslovanje u Evropskoj uniji ako mu je zabranjeno koristiti podatke, pa zato što ih koristi, zato što od toga zarađuju milijarde. Idemo dalje. Ovo je trebala da bude baza, jer što više članova bude, na primjer, u SFT 21, naš shop će prodavati mnogo proizvoda. Zašto? Pa svaki od ovih članova će reklamirati svoj shop. Znači, svaki od članova po defaultu ima svoj shop. I on reklamiranjem na društvenoj mreži, ali ne samo na našoj, jer vidite sada potvrdu zašto ja kažem da nama nije niko konkurencija i mi nikome nismo konkurencija. Nama je drago da vi imate i Facebook, i Instagram, i TikTok, i Twitter, i sve druge društvene mreže i želimo da budete aktivni i dalje i na njima. Zbog čega? Jer svaku svoju objavu i shop koji ćete objaviti na SF2U, direktno ćete moći da je prosledite na sve druge društvene mreže, normalno koje budu žele da imaju saradnju s nama, a ako ne žele, to ćete moći da uradite manualno. Tako da jednostavno kopirate link, odete na svoj Facebook, bilo šta, objavite taj link i to je to. Vidite šta je sad razlog. Znači, naš shop, iz našeg shopa će se prodavati proizvodi na taj način. Ali ko će prodavati? Pa ova ovde zajednica koju mi želimo da formiramo. Znači, mi ne formiramo ovu zajednicu kao piramidalna šema, kao hype, kao MLM i tako dalje. Ne, gospodo. Mi, ono što su pokušali da urade ljudi, dropshippingu, ono što su unazad 15 godina ljudi radili. Ja sam pre 15 godina izbacivo tutoriale kako možete zaraditi novac na eBayu, na Amazonu i tako dalje. I pokazivao sam i dokaze na koji način se zarađuje i tako dalje. Kopiranjem proizvoda, prebacivanjem s ovog ovamo, kada vam uplate novac, prosleđujete novac onome čije proizvodi, tako dalje, se ne ponavljam, ovde nemate potrebe za tim. Znači, dropshipping, doviđenja prijatno, sa našim web shopom i sa našom društvenom mrežom i sa našim back office-om, vi ste završili priču. Jednostavno, svaki proizvod koji god želite, možete pojedinačno da reklamirate, možete ceo vaš shop i tako dalje i tako dalje. Svako ko klikne jednom na vaš shop, on će biti kod vas upamćen, tako da svaka poseta naredna, on će doći na vaš već shop, neće doći ni na stranice nekog drugog člana, sve dok normalno ne bude obrisao sve kolačiće i tako dalje, nego uvek će koristiti i uvek ćete vi ubirati zaradu od prodaje proizvoda sa tog web shopa. Znači, tu je poenta. Ako vi prodate proizvod na web shopu, vi dobijate najveći deo od onog novca koji je vlasnik proizvoda stavio da će dati preprodavcu. Vi dobijate najveći deo, ali cijel lanac ishrane kod nas je velik. 23-4 osobe i u lancu ishrane. I šta je sad poenta? Vidite sad, ova ovde mreža, struktura, šta te osobe sad treba da radi? Ja sam rekao sertifikovanim liderima koji dalje su sertifikovani, prestanite sa registracijom članova, znači, to je stavljanja personalnih naloga. To zaboravite.
radite samo na registraciji biznis naloga. Šta je poenta sa biznisom? Samo biznis nalozi mogu da postavljaju proizvode na šop u budućnosti, kada šop bude bio gotov. Sada vidite, mreža, kada registruju, znači kada izvrše registraciju jednog biznis naloga, šta se dešava? Danas, sutra, taj biznis nalog, on ima prava da postavlja proizvode na prodaju na našem web shopu. Vi, ako ste i registrovali tu kompaniju, vi ćete od svakog prodatog proizvoda, svakog, ne prodatog, preko vašeg shopa, nego od svakog prodatog proizvoda, kroz sve šopove koji mi naši korisnici, vi ćete ubirati jedan određeni procenat. Sad vidite, da biste to mogli isto da prezentujete, morate da se edukujete, da spoznate kako šta funkcioniše, da biste mogli da predstavite kompanijama. Kompanijama je smešan iznos, ulazni iznos našeg paketa kada im dobro prezentujete i kada vide koji se mogućnosti pružaju danas sutra. Ja vam kažem, tvrdim i vidjet ćete da sam apsolutno u pravu, vreme će da pokaže. Svako ko uđe na naš šop neće morati više da ima malo prodajne objekte, neće morati da ima lanac neki prodaje i tako dalje, potrebno mu je samo da ima dobro opremljen i dobro napunjen magazin. I to je sve što će morati da ima. Imaće našu aplikaciju, kada sluče našu aplikaciju, u svakom trenutku, u real time će imati kupovinu proizvoda i samo danas prikuplja, znači pakuje proizvode, znači da ima ljude samo zaposlene koji će raditi to, uveče pozove ili ujutru dolazit će služba koja će se baviti isporukom tih proizvoda, dolaze, pokupe i proizvodi idu u svet. I samo će to morati da rade, a verujte mi, samo dobro razmislite, svaka prodavnica je sada osuđena na svoju ulicu, svoje naselje ili jedan deo grada, kvarta nekog, nebitno je. A nebitno je koji se proizvodi prodaju toj prodavnici. A kod nas bit će dostupni celom svetu, bit će otvoreni prema celom svetu. Znači, dobro razmislite koliko ima modnih kreatora, evo sada, ajde da krenemo od njih, koliko ima modnih kreatora koji su osuđeni na butike u određenom gradu. I sada, da bi postao poznat u svetu, na primjer, evo, uzet ću u obzir, svi znate da je obožavam firmu Dizel, navešću vam njihov primjer kako su oni postali to što jesu. Vlasnik Dizela je na ime prodao sve, cele porodice, znači prodao je stan oca, majke, od sestre, zeta i tako dalje, prikupio novac i kupio je lokal na Times Square-u preko puta Levisa. Šta je napravio? Dosetio je se, pa je napravio reklamu sa izuzetno jakim svetlom i tako je nacentrirao reklamu da svako kada stane ispred izloga Levisa u izlogu ne vidi ništa drugo osim dizel. Znači naopako je uradio tako da kada vidite ogledalo vidite ispravno dizel. I onda ljudima to smeta da vide šta je u izlogu, okrenu se i pogledaju, vide, pređu preko puta. Tako je on krenuo i napravio je ogromno carstvo, tako da je sad jedan od najvećih proizvođača Teksasa i tako dalje i tako dalje. Ali vidite, taj potez je napravio on i takvih slučajeva imate mali broj, može se nabrojati na prste jedne ruke. Ali, koja je mogućnost u našem šopu? Nema potrebe za prodajom stanova, kuće i tako dalje, vi ćete biti dostupni celom svetu. Jer kada ova struktura pravilno prezentuje svaki proizvod i kada ovaj šop dobije na značaj, vi sada, evo ja ću vam navesti primjer, svako kada želi da kupi neki proizvod, na primjer, prvo ode na AliExpress ili ode na Amazon i tako dalje. I to je istina. I naš šop kad bude zaživeo, svako će koristiti i neka idu dalje na AliExpress, na Amazon, nebitno je, ali ti sa AliExpressa, ti sa Amazona, ti sa eBay-a, sa svih drugih šopova, proizvođača, oni će doći da ponude svoje proizvode i kod nas, iako imaju i tamo. Znači, nemojte sumnjati u to. Sada, zavisnosti
koja struktura, jer tamo oni nemaju strukture, mi imamo strukturu. Naša struktura će se zdušno boriti, jer svako od članova, nebitno je koliko zaradu ima, on će gledati što više proizvoda da plasira u toku jednog dana, da bi što veći novac zaradio. Plus što mu se pruža mogućnost da zarađuje od svih šopova koji se nalaze iznad njega. Tako da će se on zdušno i truditi da pomogne tim ljudima da rade. Još jednu stvar da navedem, svi koji su zaustavljeni u razvoju karijernom statusu, to isto da znaju, imaće još jednu mogućnost kasnije, ali o njoj ćemo kada bude došlo vreme za to, jer ne želim da mi se i dalje postavi pitanje, a kad će to? Znači, na takva pitanje više ne odgovaram. Šta je poenta? Znači, kada vidite, ovde gradimo strukturu da bi svaki od ovih kompanija, svaka od ovih kompanija da bi radila. Jer gledajte sada, u SFTP-u mi pravimo opciju i mogućnost ne samo za rad kroz našu kompaniju, naplaćivanje, zarade i tako dalje. Ne. Mi pravimo jedan pravi poslovni back office za sve kompanije. I sve će imati na jednom mestu i tu prekidam dalje komentare, jer zato što i to je poslovna tajna, kada budemo završili vidjet ćete kako to izgleda. Naš univerzitas, mi pravimo i završavamo softver po pitanju univerziteta i taj softver se odnosi na sve obrazovne ustanove u jednoj državi. Već smo u pregovorima sa nekim državama i najverovatnije da ćemo žrtvovati softver za neku od država, zbog čega? Da bi došli do sredstava da završimo ceo sistem što pre, da ne bi išli ovom brzinom vratovanom kojom idemo do sada, a ovakvom brzinom idemo zahvaljujući vašem neradu. Tako da, kada završimo univerzitas, on bit će rentiran za sve države, neće biti na prodaju. On je sad u ovom trenutku na prodaju samo za jednu, eventualno dve države, vrednost mu je oko 15 miliona eura, da bi obezbedili sredstva za završetak celog sistema u narednih par meseci od normalno dobijanja novca za taj softver, a posle toga će se rentirati. I sad se opet postavlja pitanje, oni koji su edukovani ovde, taj softver će moći da plasiraju u bilo kojoj državi na planeti Zemlji. Svako ko plasira ili ti pojedinačnoj ustanovi, svaka ustanova će moći da uzme softver za sebe. Od mesečnog royalty fee-a ili ti od rente, plaćanje nadoknade za korištenje takvog softvera i imanja crvenog telefona u kompaniji, da u svakom trenutku možete pozovete ako postoji neki problem, da naš tim može odmah da ga reši, da reaguje i tako dalje, ta osoba će zarađivati određeni procenat. Taj procenat ni malo nije mali, ni malo nije naivan, tako da samo osobe u SFT 21 koje su dobro edukovane i koje znaju da pričaju i da prezentuju će moći upravo i ovo da uradi. Idemo dalje, po pitanju IT-a, isto je priča i po pitanju IT-a. IT, pored našeg sektora za razvoj i za pravljenje programa i tako dalje, on će se uvek širiti. Naša je želja da, jer on nema granicu i naša želja je da prikupimo najbolje stručnjake iz svih oblasti koje postoje, ne samo iz IT sektora, i da se kanališu ovde, jer bi danas, sutra velike novce investirali i u razvoj veštačke inteligencije, robotike i tako dalje, da o tome ne pričamo, ali opet se vraćamo na SFT 21, znači članovi koji imaju znanje i koji znaju to da prezentuju će moći i da prave saradnju, da organizuju saradnju između naše kompanije i potreba, da li su to naši korisnici ili su kompanije pojedinci kojima trebaju naše usluge. Normalno, svako ko dovede određenu kompaniju, pojedinci i tako dalje, šta god da im treba, pa pričamo od web sajta pa nadalje, dobijat će određeni procenat u zavisnosti od budžeta i u zavisnosti od toga koliko će IT sektor naplatiti svoje usluge i zavisi od čemu se radi, o kojim uslugama se radi. Znači sad možete da dođete do zaključka. Znači opet se vraćamo na početak. Ovo je poenta i srce svega. Ljudi, ako ovde sad najbitniju stvar niste naučili, niste spoznali, znači mnogi članovi ne znaju
da postoji SF2U. Pa ne znam da li primećujete, mi imamo preko 30.000 naloga u kompaniji, a 12.000 i nešto ljudi je pristupilo SF2U. To imate uvid. Znači, jel to nije poražavajuće? Ko je kriv za to? Pa krivi su sponzori, zato što nisu obavestili ljude da mi sad imamo našu društvenu mrežu. A pogledajte koliko. Znači, to je nekde otprilike oko 16.000 ljudi u kompaniji ne zna da postoji SF2U, a oko 13.000 zna. Jer to nije poražavajuće. A čiji je to poraz? Nije naš kao kompanija, nego vaš kao korisnik. Zato što vaš član ne zna da može da sa vama komunicira i da pravi neke objave i tako dalje. Sve više i više ljudi se registruje na našu mrežu bez uplate startnog paketa, a onda vremenom spoznaju o čemu se priča na našoj društvenoj mreži, pa donose odluku o aktivaciji uplatu startnog paketa. Sada dobro shvatite, dosta ljudi dolazi koji se registruju, ne odu preko referalnog linka, nego direktno na platformu izvrše registraciju. Takvi članovi postoji adminski. Ali, ako se vi potrudite, nema veze što je se on registrao kod admina, ako se vi potrudite da takvom članu pružite neko znanje, da ga uputite u razvoj, da mu objasnite celu kompaniju i taj član se aktivira u datom trenutku, da, kompanija će vam takvog člana dodeliti, ali mora da postoji iza toga rad i trud. Znači, gledajte, sada članovi ne dolaze vašom voljom, nego dolaze svojom voljom, jer su videli da ta SF2U zajednica počinje polako da raste. I sada, zašto da ti članovi budu, da im sponsor bude admin? Zbog čega ne bi bio neko od vas? Znači, ja vam pričam da uvek iza svega i ne možete samo nekim objavicama malim, najbolja mreža, najbolja ovo, ne, ljudi, trudite se da pružite ljudima edukaciju. Dobro, svi imate pristup u ovoj prezentaciji. Dobro razmislite i pogledajte. Svaki od ovih točkića, svaki od tih točkića će vam donositi zaradu. Vi niste svesni koliki su to alati i kolika je to mogućnost. Znači, svaki točkić treba prostudirati pored normalno, cele kompanije treba prostudirati svaki točkić da bi vam bila jasna slika. A i o tome ćemo da pričamo u sledećem videu, kako i na koji način da se edukujete. Toliko za ovaj video, pozdrav, u narednom videu se vidimo.